Pergament Ahayar. Našao sam ga, Azrele. Konačno sam ga našao. Ratgorov pergament se nalazi u ovoj šumi. I znaš li šta se na njemu nalazi? Najmoćnija čarolija od svih čarolija. Reč koja će me učiniti nevidljivim. Poslednja reč koju ćeš, Trumfovi, čuti. Staro štrufno korenje. Da sam ja drvo, štrufno bih korenje pod zemlju, da ni jedan štruf ne može da padne. Jao, Trpavko, požuri, zakasnit ćemo. Trpavko? Kako je ovo mesto? Bolje da ovo štruf na velikom štrufu. Kako je ovo čudno pisanje, velike štrufe? Ne znam, Trpavko. Izgleda da je na nekom drevnom jeziku. Morat ću da pogledam u knjigu jezika da bih saznao. Ja mogu da pomognem, velike štrufe. Ja sam stručnjak za sve pergamente i drevne jezike. I... Ne, Kefalo, sam ću se snaći. Hvala ti. Ne razumem, Azrele. Sudeći po ovoj mapi, čarobnjakove ode bi trebalo da su ovde. Da izbrojimo još jednom korake. Jedan, dva, tri. Na početku pergamenta, na ovom drevnom jeziku, prva reč je... Prva reč je... Ahaj, ahaj, u. Ahajar! Neverovatno! Šta se desilo s mumom? Videste li to? Jel to čarolija? Pa šta se desilo s mumom? Tiho, tiho, dobri moji štrufovi. Baš kao što piše na pergamentu. Neka je moćan onaj koji magičnu reč izgovara i neka je jadan onaj protiv koga je ta reč izgovorena. Jer će nestati i biti prognan sa ovog sveta. I neka je jadan onaj koji izgovori magičnu reč u neopreznom besu. Ja mrzim bes! Pa ovaj, koja je čarobna reč? Ja znam, to je... Ne, Kefalo, ne! Slušajte pažljivo, mali moji štrufovi. Nijedan štruf ne sme tu reč da ikada ponovi. I suviše je opasno. Jel razumete? Da, veliki štrufe! La, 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 la. Ovo je veliki kamen. Si čuo što se desilo farmeru? Rekao je magičnu reč i ovaj... Jao! Jao, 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 štrufno korenje! Ahaja! Jao! Ako veliki štruf sazna šta si rekao, bit ćeš u velikoj nevolji, Trpavko! O, da, o, jesam ovaj... Ahaja! Ahajar! Smorko, učinio si da moja truba nestane. Kako sad da svira muziku? To je muzika? Šta? Ahajar! Moj krevet! Moj krevet! Štrufnuo si mi krevet! Ti... Smorko, Svirko, smirite se! Suviše je lako reći tu reč kad ste ljuti. Izvini, veliki štrumfe. Ali ne koliko i meni. A sad rukujte se. Ja uopšte ne razumem zbog čega je svim štrumfovima teško da ne kažu čarobnu reč, Gruberu. Ja nikada ne govorim ništa bez razmišljanja, ali to je zbog toga što je moj um složen mehanizam. Veliki štrumf mi je uvek... Ahajar! Hej, nestade brašno! Kefalo! Izvini, veliki štrufe, ja sam slučajno iskio čarobnu reč. Moram nekako ovo da zaustavim. Moraću ponovo da preštrufujem sve svoje knjige. Zdravo, veliki štrufe. Zdravo, štrufeta. Danas izgledaš baš štrumfno. No, hvala, veliki štrumfe. Čitavo bogovetno jutro sam štrumfovala kosu. Vidimo se. La, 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 la,
la, la, no ne, kiša. Oj, Ahajar. Kuku, meni, sad je prevruće. Kobre, zaustavi kišu. Sad moram lično da navodnjavam sve useve. Jao, izvini, farmeru, nisam htela da... Šta se to ovde dešava? Upotrebila sam magičnu reč, veliki štrumfe, nisam to htela. Nisi ti bila jedina štrumfeta? O, kako sad žalim što sam preveo onaj pergament. Od sada moramo jedni drugima da pomognemo da ne kažemo magičnu reč dok je ja ne odštrumfnem. Razumete li? Da, veliki štrumfe, razumeli smo. A, da. To može baš da štrumfne. Ahajar! Sad unazad. Rajaha! Mora da postoji način, mora! Čekićaru, ne zaboravi! Štrumfuj reč! Šta kažeš, Gruberu? Kažem, štrumfuj reč! Pazi šta pričaš! Jao! Ahaj! Hvala! To mi je trebalo! Bojim se da večera danas neće biti štrumfna. Iz nekog razloga osušile su se štrumpovice. A iz nekog razloga nema ni dovoljno broša, tako da nema s čim da se kuva. Svakom štrumfu može da se dogodi nesreća. Oprosti i zaboravi, kažem. Veliki štrumf uvek kaže. Samo jedna štrumbobica za večeru. Jedna mala, mršava štrumbobica ima da štrumfnem od gladi. Biću suva kost i koža. Znaš šta ću da ti kažem? Kažem ti, aha... Ne, kefalo! Ne misliš valjda da sam stvarno hteo da kažem tu rep, zar ne? Ne. Hteo sam da kažem ajahar. Svi štrumfovi su tužni, veliki štrumfe. Niko se ne osuđuje ništa da kaže. Znam, štrumfeta, ali magična reč je gora od kletve. Što pre naštrumfujem rešenje, pre će se i štrumfovi ponovo smejati. Možda mogu da pomognem. Izređenje! Za mene? Čekaj, pa za tebe, Vrgude. To je iznenađenje. Mrzim iznenađenja! Mrgude, ne! Ahajar! Ne! Jadan Šaljivko! Ja mrzim sebe! Jadni Šaljivko. Što sam uopšte našao taj glupi pergament? Sad si mi dao ideju, Trapavko. Treba da vratimo pergament nazad, tamo gde si ga našao. Moramo da povratimo Šaljivka. Gruber i Musavko, za mnom! I dok nas nema, svi se štrumfujte u kuću i da niste pisnuli ni reč. Da, veliki štrumfe! Bilo je to ovde. Nego tamo... Hoćemo li ikad više videti Šaljivka? Ili muvu? Ne znam. Nadam se da će ovo upaliti. Čarobnjakove odje mora da su ovde negdje azrele. Trebalo bi da smo baš iznad njih. Osjećam ih u kostima. Ovo sam baš osjetio u kostima. Ček, pa ovo je to. Ovo su čarobnjakove ode. A sad da nađemo taj pergament. Sad idemo ovuda, valjda. Trapavko, vidi ono. Jel vidite? Sve vreme sam znao gde sam, samo nisam znao šta znam. Pa, Trapavko, ostavi ovo tačno tamo gde si našao. Dobro, veliki štrufe. Ma, gde je taj pergament? Mora da je tu. Mora. Nemoj samo da buljiš u mene, ti punjena ptico. Priči gde je. Evo, veliki štrufe, silazi. Brzo, Azrele, sakri se. Evo, vratio sam ga. Baš gde sam ga našao. Sada je moj, Azrele. Samo moj! Obavljeno, veliki štrufe. Ostavio sam pergament baš tamo gde sam ga štrufno. Dobro, Trapavko. Možda će nas Šaljivko čekati kad se vratim u selo, a? A i muva, jel da, veliki štrufe? Nadam se, Busavko, nadam se. Kakav li je samo ovo jezik? Đavola, moram da pogledam u moju knjigu magije.
dođi, Azrele. Ahajar! Tako mi Štrumfa, reč još uvijek ima istu moć. Izvini, veliki Štrumfe. Shvatio sam. Moramo da se vratimo i upotrebimo magičnu reč protiv pergamenta. Nestao je! Neko je uzeo pergament, veliki Štrumfe! Uzeo? Ko? Gargamel! Gargamel je uzeo pergament! Brzo, dobri moji Štrumfovi! Moramo uništiti pergament pre nego što Gargamel sazna magičnu reč! Aha, Azrele, ključ za razumevanje jezika na pergamentu. A, H, A, J, A, R. A, H, A, J, A, R. I kada se to spoji, šta se dobija, Azrele? Ahajar! Štrumfovi! Aha, aha! Ahajar! Tu si! Gde sam bio? Pokazat ću vam...